Najaktuelnija za drugarka Aleksandra Nikolić glavna je tema u Bijeloj kući, a i van nje, zbog svoje veze sa pobjednikom Zadruge 5 Dejanom Dragojevićem. Mnogi misle da taj odnos neće uspjeti jer smatraju Aleksandru zavodljivom i osobom koja voli da flertuje, a sve to podgreva njen odnos sa oženjenim Zvezdanom Slavnićem. Aleks je u prethodnim vezama imala probleme, a u velikoj ispovijesti otkrila da ju je bivši dečko pretukao i izbacio iz kola. Bivši dečko me je izudarao pesnicama, to je bilo pred ulazak u Zadrugu 4. Izbacio me iz kola na granici, ostavio me bez novca, telefona, ostavio me bez ičega. To se desilo jer je on meni rekao da ja imam provokativne oči i da sam pogledala u nekoga. Eto, to je bio razlog. Obezbeđenje me izbacilo iz auta, sreća što je drugarica bila tu, bili smo u Ohridu. Ispričala je Aleksandra tada i priznala da je abortirala dete oženjenom čovjeku. Abortirala sam 2020. godine, to je nešto jako loše što sam uradila. Dosta sam imala loših stvari u životu koje sam radila, ali eto. Pričala sam o tome, taj čovjek je sakrio od mene da je bio oženjen. I kada sam ja rekla to, on je rekao da to mora da se skloni. Kajem se zbog toga jako, zbog toga se najviše kajem. Sanjam nekada neke snove u vezi toga. Kada sam uradila to, sanjala sam svoju nerođenu bebu. Stidim se, da mogu sada bi se sakrila ispod stola da mogu. Ispričala je Aleksandra Nikolić.